Seti se, dete, taj srpski obraz na tvome licu, nemoj da prljaš za malo laži. Ne može nikad tuđin da bude od oca bolji, od majke draži. Sve je to, dete, prolazno stanje, nije ti novac na prvom mestu. Zdravlje je prvo i porodica. Seti se, kući imaš i sestru. Ne zaboravi, dete, odakle si krenuo u nepoznato na dalek put. Pozovi oca, pitaj za zdravlje. Nemoj da bude na tebe ljut. U zaborav bacaš poreklo svoje za šaku judinih srebrenjaka. Nemoj da gospodin tuđin ti bude draži od tvoga oca seljaka. Jer on te je podigao od kilo mesa. Kako to naši znaju da kažu, vrati se ocu i majci svojoj, jer majku nemaš od svoje dražu.